uzdravlje. Dobroveče, ja sam Nela Bunčić, dobrodošli i uzdravlje. Moja današnja gošća je jedna vrlo inspirativna gospođa i sigurna sam da će njena priča vrlo da vas inspiriše, da ostvarite svoje ciljeve, da se motivišete i da ne obraćate pažnju na vaše godine i da ne mislite da ste previše stari ili da je kasno za nešto u životu, zato što je ona živa slika i prilika toga da nikada nije kasno, ali bukvalno. I evo ja sad držim njen pehar u ruci koji je ona osvojila sa 45 godina. Pa vi vidite. Večera sa mnom u studiju je Jovana Čanak. Jovana, dobroveče. Dobrodošla. Dobroveče, Nela. Hvala ti na ovako divnoj najavi. Pa, zato što stvarno jeste tako. Ja prvo želim da ti čestitam na tvojim uspesima na Beogradskom maratonu. Ti si osvojila treće mesto u ženskoj kategoriji celog maratona. Evo, čekajte, molim vas, pehar medalja sve tu. Kao dokaz. Ajmo prvo s tim da krenemo. Da li si ti uopšte očekivala da ćeš osvojiti i da ćeš biti na postolju Beogradskog maratona? Pazi, bit ću iskrena skroz. Ujutro sam ustala oko 4:30, ono, uradila ono, procedura sve jutarnja, krenula na maraton da ga istrčim. Imala sam, žela sam da ga istrčim možda za 3,5 sata, ajde, to mi nešto kao, eto, ovaj, vreme. Ali uopšte ni sanjala nisam, niti mi je to bilo nešto što, mislim, što može da se desi, da se ostvari da ja budem na postolju. Doduše, moj trener je rekao, ja danas očekujem, u stvari poslao mi poruku, ja očekujem danas visok plasman, što je meni bilo kao važi. Mislim, kao prvi 10, kao ajde možda. To je to, visoki plasman. I eto, desilo se to da budem na postolju, znači u Beogradu, na 34. Beogradskom maratonu. Mislim, stvarno za mene to nešto što, mislim, to je moja olimpijska medalja, mislim, moje nešto što sam, mislim da više od ovoga, ne znam da li će postići, ali ovaj... Ali si ipak postigla nešto što nisi ne očekivala. Sam me zanima moment kad si ti ono ušla kroz cilj i kad si procesuirala uopšte informaciju da si ti došla treća. Kako to izgledalo? To me zanima. Ko ti to rekao? Gde si to saznala? Si već izašla iz ciljne zone i ste rekli, čekaj, dođi vamo, ti si treća. Pazi ovako. Prvo sam startovala sa pacerom koji je trčao 3,5 sata ovaj trku i bila sam pored njega, pratila njegov ritam i ritam ostalih trkača koji su ovaj, išli tim pacerom. I znala sam, tokom trke su govorili svi, ej, druga si, treća si, pošto je pored mene trčala Danijela koja je bila druga. Divna devojka, stvarno, i hvala je puno što je bila tu, što me bodila i kao idemo zajedno nas dve. Naravno, Nevena se izdvojila ono, u startu i sve vreme su nam govorili treća si. I nekako to mi onako odzvanjalo ušima, ali sam mislila kao ima još da se trči, ima još ono, vremena, neko će me prestići, pošto mi se desilo na 7 km u Zrenjaninu. Trčala sam trk od 7 km i stvarno isto tako, vidjela sam lentu ispred i nisam bila svesna da sam ja prva i kao trčim i sad ću da je probijem i odjednom, bukvalno, znači sekund jedan, znači je Sandra uletela pre mene, tako da sam ispala druga i tako sam očekivala sad i ovdje, da, do kraja će to biti ja četvrta ili peta, ali dobro, neka trčim. I eto, desilo se da sam posljednji kilometar, ljudi su oko staze samo vikali ajde Jovana, moj sin, srednji sin je od 20 km pratio na biciklu i bio mi je ogromna podrška i stvarno sam mnogo zahvalna na tome i srećna sam što je u stvari sa mnom delio sve te trenutke gde mi je bilo teško, gde sam mislila kao ja ovo, da li ću izdržati, da li ću stati, da li ću, jer stvarno je vreme bilo jako teško, u stvari istrčati za mene, mislim, za neko ko se bavi time 4 godine, ko trči svaki dan, istrčati maraton za 3 sata i 39 minuta je nešto što je potpuno, mislim, normalno, što se podrazumeva posle toliko treninga i rada. Ali na takvom vremenu i 6. juna, mislim, kažem, usred leta je stvarno veliki, za mene veliki uspjeh bio. I tako da, eto, sin je govorio isto, mama, ajde, treća si, možeš ti to, možeš. I pogotovo Terazije, onaj
onih poslednjih 100-200 metara gde više ne znam za sebe, ali stvarno noge su mi teške i samo mlatim rukama i okolo se viču, treća si, ajde Jovana, ajde. Ja samo razmišljam, joj samo sada da me prestigne princip. Mislim, ovo stvarno pričam iz srca i pričam ovako stvarno kako jeste. Ja samo razmišljam, samo da me prestigne sada, stvarno da se završi i ulazim kroz cilj kao treća. I treća je Jovana Čanak i to je nešto što ono kao i kad sam prošla kroz cilj kao rekao sad me hvatajte, sad, znači ovo sad sam ono završila sam. Tako da, eto. Svaka čast. Meni sad ovako, pored toga jeste i uspeh što si naravno osvojila treće mesto, meni već je uspeh što si ti uopšte počela se baviš ovim sportom sa 40 godina. Znači kad glavno ljudi manje više odustaju bilo kakvih fizičkih aktivnosti ili se ono minimalno aktiviraju, ti si sa 40 godina uopšte počela da se baviš trčanjem. Završila se DIF, jel tako, i trener si i to je sve sad nešto što jesi aktivna. Jesam. Ali odakle uopšte način, da, mislim, baš trčati maraton i on, trenirati u teretani su potpuno dve različite stvari i dve različite vrste treninga i jedno je onako dosta statičnije i mirnije i ne treba ti tolika izdržljivost koliko ti ona treba i psihička i fizička. Šta se desilo? 2016. sam bila baš ovde kod U-Biznis centra i bio je maraton, Beogradski maraton se trčao. Stajala sam i gledala i nekako sam bila fascinirana. Mislim, 100 puta do tada sam gledala maraton, što na televiziji, što kažem, eto imali smo tu sreću, živjeli smo u Berlinu i baš sam i tamo pratila uživo maraton. Tad sam se porodila sa mojim trećim detetom i nekako sam ono gurala oko lice kao gledala, ja vidi ovi trče, kao blago njima. Da bi kažem, eto 2016. ga gledala u našem gradu i dobila sam takvu želju da ga istrčim, ali za godinu dana. Postala sam sebi za godinu dana. Došla sam kući onako van sebi i rekla mojima, ja ću sledeće godine istrčati maraton. I oni kao, daj, hoćeš, baš ćeš ga istrčati, kao ti ono, možeš da hodaš ono, kilometre, brzi hod, da vežbaš kao i da trčiš baš. I onda sam eto krenula da bi 2017. mislim do 2017. do mog prvog Beogradskog maratona, sam istrčala dosta polumaratona, trka, kratkih trka i to su mi sve bile pripreme za maraton. I 2017. sam pre nego što sam krenula i sam tako postavila sebi, istrčat ću ga ispod 4 sata. Istrčala sam ga za 3 sata i 39 minuta. I bila sam stvarno presrećna i to je bilo kao wow. Kao... Prvi maraton za 3 sata i 39 minuta. Tako je. Opet 3 sata i 49 minuta. 49 minuta. 49 minuta, tako. Svaka čast. I bila sam i to beogradski. Tako je. Ali je bio, opet bio april mesecu kada su stvarno vremenski uslovi idealni. Mislim, skoro pa idealni. Tako da je to bilo ono kao, wow, super. Postigla sam to, ostvarila sam cilj, a sad idemo dalje. I onda sam zadala sebi novi cilj, a to je da istrčim svih 6 majora za 3 godine. Tad sam kao to rekla, da će biti 3 godine. Znači 2018. ću da trčim 2, prolećni jesenji, 2019. 2 i 2020. ću da sa Njujorkom na jesen završim 6. major maraton i kao to je to, kao sad idemo ka tome. Eto, mislim, korona se desila, omela me u tome, ali do korone sam 2018. trčala prvo London, moj prvi major, to je bilo proleće. Zatim na jesen sam trčala Berlin i Berlinski maraton sam istrčala za 3 sata i 29 minuta, što mi je omogućio plasman za maraton u Bostonu, koji je bio sledeće 2019. godine na proleće. I također mi je omogućio isto plasman na maraton u Chicagu. Ja sam imala vreme za to. Tako da sam eto 2019. istrčala Boston i Chicago i moje najbolje vreme na maratonu je bilo 3 sata i 21 minut u Chicago i stvarno sam preponosna na to i to je, mislim, stvarno nešto što baš mogu da se pohvalim sa tim vremenom. I šta je sad plan za ovu godinu? I sad, pošto je, kažem, bila 2020. korona i ove godine još uvek se majori, mislim, nisu krenuli, tek kreću na jesen. Onda sam pre mjesec dana nešto u razgovoru sa mojim mužem, ono kao, pričali smo o Beogradskom maratonu i on kao, hoćeš trčati maraton? I kao, ma deću, trčim 6. juna, mislim, mnogo je vruće. Kao, ne mogu da verujem, kao,
svi vi maratonci kao kukate, kao jo, kao maraton, kad će maraton, kad će. Evo sad imaš maraton u svom gradu. Potrebno je samo da izađeš napolje i da trčiš. I to je sve kao. I posle toga, pri tome su oko tebe ljudi, tvoji ljudi, koji su ti podrška velika, koji će biti tu, koji će navijeti, koji ti kao neću, kao vruće mi je. I kažem, a znaš šta, sad ću da ga prijavim. I eto, prijavila sam ga, kažem, pre mjesec dana i odlučila sam da ga trčim. Pitala si me šta je plan za ovu godinu. Jeste, šta ćeš, New York je sljedeći? Da, New York je sljedeći i njega ću trčati preko Active Travelinga, Keti, Katarina Keti Pohlod je vlasnica agencije i ona vodi na to putovanje. I tako da... I šta ti on to ostaje? Koji još ostaje? Ostaje još Tokio. I još Tokio ti ostaje, to ćeš sljedeće godine, kada je to mart neki, ili tako baš? Pa sad, on je obično u februar bio, obično kraj februara bio, ali sada ćemo vidjeti iskreno stvarno, znaš, kad sam se sad nekako koncentrisala na New York koji je, kažem, 7. novembra, 4. bi trebali da krenemo, a poslije toga ću da vidim, kažem, Tokio. Otom potom. Da, tako da, jedno po jedno. Zanima me taj moment kad si ti počela da trčiš i kad si to odlučila da ćeš da istražiš, kad su svi tvoji komentarisali, joj, šta će ti to, pa nisi valjda blesava, luda i tako dalje, sve znam šta ljudi pričaju. Kako si ti uspjela svim tim rečima da se odupreš i da odeš ipak da odradiš to, jer kada nemaš baš takvu podršku i kad imaš nerazumevanje koje traje neko vreme, nikad ne bude sad ti kao prvi put istrčiš pa ti oni kažu super je to, nego to traje neko vreme, jo vidi opet ova blesava, jo šta je muči, jo ova beži od problema, mre nije normalno, neki ide kod psihologa, tako ima razno raznih tih nekih komentara. Kako si ti ipak odlučila da nastaviš da se baviš onim čime si želela, konkretno trčanje? Drago mi je što si sve ovo rekla, stvarno je sve živa istina, znaš to, zato što i sama trčiš. Pa znaš kako, najteže je početi. Najteže, kažem, mislim, ja sam eto nedelju dana posle tog Beogradskog maratona, kad sam ga gledala i odlučila ću da trčim, našla ekipu Running Tribe, se zove, to je kao trkački klub, i odlučila da krenem tamo sa njima na trening. Evo, samo da kažem, taj moj prvi trening, stvarno ovo pričam, mislim, zato što je stvarno to nešto što je bilo i što ja sad mogu da kažem, a ne, ja sam došla tamo, ja sam rasturila, ja sam ovo, ja to mogu. Međutim, ja sam otišla na trening i rekla njima, ja hoću sljedeće godine istrči maraton. Oni su rekli, dobro, ok, krećemo polako, evo ti ćeš biti u toj trećoj grupi koju je tada vodio Miloš Sitar. Ideš sa nama, danas imamo 7 km trčanja, ja kažem, važi, padala je kiša. Bilo mi je jako teško. Stvarno je bilo toliko teško da je sreće samo što je padala kiša i što neke stvari se nisu vidjele. Kažem, istrčala sam 7 km, nisam odustala. Krenula sam sa njima i prvo nisam znala šta me snašlo. Kad sam počela trčim, kad sam počela se gušim, kad sam počela kao šta je ovo, pa ali ja sam sportista, ja sam završila DIF, ali ja kao treniram, kako se meni ovo dešava? Ja mogu kao, kako se sad dešava ovo, kao da ja ne mogu da dišem? Da ja stvarno umirem, kao ne, ja ne mogu, ne mogu. Međutim, bila sam u grupi, tada me grupa stvarno baš me onako motivisala da nastavim i da nestanem. I eto, kažem, pričam o prvom treningu, zato što to prvo trčanje, obično ljudi krenu da trče i onda kažu posle 100 metara ili posle kilometra, jo, ma daj bre, ovo nije za mene kao to, mislim, ja ovo ne mogu. Mislim, i opet se vraćam na to, ne mogu, za mene ne postoji. Pre postoji neću, nego ne mogu. Jer mislim da sve što hoćeš, sve možeš. Naravno, mislim, ako se potrudiš uz veliki rad, trud. I tako da kažem, eto, taj prvi trening sam htjela, to čisto da ispričam moj doživljaj sa prvog treninga, gdje sam ja poslije tih 7 km, kad sam ih istrčala, kad smo završili trening, bila kao, wow, pa ja ću ovo stvarno, ja ću istrčati, ja to mogu, ja stvarno to mogu. Kod kuće ogromnu podršku stvarno sam imala, poslije to kad su moji kućni vidjeli da ja stvarno sam u tome odlučna i da ću to da izguram. Ogromno. Tih godinu dana, pričam o godinu dana između 2016. i 2017. sam imala stvarno ogromnu podršku dece i supruga koji su nekako me, i kad mi je bilo teško, kad sam imala upale, kad sam imala žuljeve, tada sam trčala u ASICS patikama koje su za mene bile wow,
ali su bile dosta teške i tvrde i nekako su mi stvarale žuljeve. Sve početničke greške koje mi pravimo, dobro, yes. To je sve negdje i prirodno, da ne možda da prepoznaš ni patiku, ni teren na kom treba trčiš, yes. Ni tempo. I... Jeste, baš upravo to. I kažem, neko su bili tu i bodili su me, a ja sam nekako htjela moje deci da pokažem da sa radom i trudom možeš da ostvariš sve. I baš sam im to govorila, evo vidjet ćete da ću za godinu dana, naravno uz treninge, pravilne treninge, da ostvarim svoj cilj. I ono što mi je bilo tada jako drago je, što kažem, kad sam istrčala Beogradski maraton 2017. Oni su bili na cilju, bili su tu. I taj maraton kad sam trčala, u stvari celom dužinom maratona sam samo razmišljala o tome kako ću ja njih na cilju da zagrlim i kako će to biti naš zajednički maraton u stvari, kako su oni ti koji su me ono pokretali, koji su mi dali snagu, i stvarno je tako bilo. Eto, tako da, eto, ispričala sam, kažem, eto, taj moj sam neki početak, mislim, ja nisam profesionalac i to je ono što je jako bitno. I nikada neću biti profesionalac, jer imam 45 godina, mislim, za profesionalni sport ili za postizanje profesionalnih neki, da kažem, rezultata i uspeha, da. Jeste, ipak treba se krenuti malo ranije, ali mene ovo potpuno ispunjava i stvarno nekako, ono što je meni bitno, ja se osjećam nekako kad trčim, baš se osjećam kao profesionalac. Eto. A što su ti rekla deca kad si osvojila sad ovaj pehar i ipak je ovo sad neko dodatno priznanje, ajde ti svaku trku koju završiš uvijek dobiješ medalju, imaš lepe Jeste. Uspomene, pa ti si uvijek nekako mali pobednik sam za sebe. Svaka medalja ima svoju priču, mislim, ne, da li ti bilo najbolje vrijeme tada ili najgore, ti uvijek imaš neki razlog zašto je najbolje ili najgore. Ali sad si ipak dobila neko zvaničnije i mnogo veće priznanje od medalje koju svaki običan trkač dobije. Sad si ipak dobila pehar koji ipak znači nešto, ipak daje dodatnu vrednost tvom uspehu i svemu tome što si počela da radiš tada. Šta su ti rekla deca? To me ne zanima. Ti imaš tri sina, tako? Trojicu sinova. Koliko im je godina? Najstariji je napunio 20, srednji 17, najmlađi 15. Svaka čast. Hvala. Stvarno su veliki. Da, šta su ti oni rekli? Kako su oni reagovali? Mislim, ipak da vidiš mamu ono, u tim godinama iz njihove perspektive, ti si onako starija gospođa, jel te, kad imaš 20 godina, mama da. Nije mlada, iz moje perspektive mlada žena, što se kaže. I onda oni vidi nju kao čovječe, ona je bre pobedila i sve ove mlade ljude i ovakve, onakve, ona je ipak stoje na tom postolju. Pazi, srednji sin Kosta, on je bio, kažem, uz mene tih drugi deo maratona. 20 km, kažem, išao biciklom i to sam baš isto spominjala i pričala sam o tome da to je bio njegov predlog da, da me prati na biciklu i pošto su mu ukrali par dana pre biciklu, uzeo od moje drugarice Zvezdane biciklu, ženski biciklu i njega uopšte bio stid da bude na ženskom, da vozi por mene na ženskom biciklu, on je želeo da bude uz mene i neko da mi se nađe. I nekako on je sa mnom stvarno najviše, čini mi se da je on najviše osjetio to. Osjetio borbu, osjetio sve moje, prolazio kroz moje emocije zajedno sa mnom. Nekako emocije koje su smijivali, koje su bile ono, joj, mislim, i bila sam u nekim momentima, kažem, i neko tužna i srećna i umorna i kukala sam mu i stvarno, mislim, baš je stvarno onako to skroz proživeo. A druga dvojica, Luka i Marko, su, kažem, bili na cilju i oni neko kad sam prošla i kad su došli, kad su počeli da me grli kao, joj, mama, pa ti si mama na postavlju, pa ti ćeš, mama, biti na postavlju Beogradskog maratona. Pa to je sjajno. I neko su bili skroz, vidjela sam da su bili ponosni na mene. Baš onako iskreno ponosni. Ne onako, aj sad to kao tako treba, kao, nego su onako bili kao ponosni, ali znaju da je to zasluženo. Da to nije nešto što se desilo eto preko veze ili ne znam kako. Preko noći, da. Tako da sam ipak istrčala ti 42 maratona i ipak ušla treća u cilj, što je stvarno za mene jako veliki uspjeh. E sad, pošto ti nisi odustala, ipak si ostvarila nešto i u tim godinama i pokazala si im da upornost može da dovede i do
cilja i do nekog višeg cilja i tako dalje. Kako to teče u kući? Znači, deca, znaš ono kad neću da učim, ja nisam stigao, nisam znao, ne mogu. Jel imate te neke raspravke, sad oni tebi prodaju dečije priče, kako nešto ne mogu da nauče ili ne znam šta još rade osim škole, vratno treniraju nešto, pa da im ti onda kažeš ako sam ja mogla i to, ili sad više prosto ih je blam da ti tako nešto kažu. Kako stoji situacija sa tim, onim dečijim izgovorima? Pazi ovako, mislim da to, ono, kako sam ja mogla i to, mislim da to nije baš pedagoški i mislim da ne treba decu porediti sa sobom. Ne treba deci stalno govoriti, e, vidiš kako ja to mogu, zašto ti to ne možeš, ili vidiš kako sve, kako ja sam to uradila, sad moraš i ti to da uradiš, ili mislim da oni trebaju kroz naše rezultate i kroz to kako mi se odnosimo sa nekim stvarima u životu da se uče i da oni procene šta je to što je dobro za njih. Naravno, moje deca su velika i već su formirane ličnosti i mislim da sam jako veliku stvar uradila dok su oni bili mali, mislim dok su bili mlađi, dok još nisu ni znali šta je dobro, šta je loše. Tu sam ih vodila. Mislim, pravilno vodila i sada su oni stvarno oni su sada odrasli i mogu da procene i da jednostavno kažu, ej, kao što recimo moj srednji sin kaže, jo mama, ja ću jednog dana da idem u Ameriku, ja ću da igram tamo košarku, pošto se bavi košarkom, ja ću igrati, vidjet ćeš mama, ja ću postići puno i bit ćeš ti ponosan na mene. Recimo, to je nešto što je meni onako mnogo znači, sve i da on to ne uradi, sve i da ne ode, ja sam svakako ponosna na njega. Moj najmlađi sin, on je onako mala šmekerica i on je onako, njemu je bitno da on uvek onako izgleda lepo i da bude ono kao, i onda valjda ja se trudim isto i kad trčim da uvek budem, da budem sređena koliko je to moguće, naravno. I onda se on, mislim da njega to više fascinira, to koliko sam ja uvek, doterana, da kažem, doterana. Dok on najstariji, mislim, njemu su bitni mišići i njemu je bitno, ono, on mi je rekao jednom momentu, ja mama, ma uopšte nisi ženstvena. Rekao, kako nisam? Pa vidi kao te mišiće što imaš. Rekao, da, ali ne gleda se čovjek s polja kakav je, nego kakav je iznutra i kako zrači. Tako da mislim da je mnogo bitnije poslati njima poruku, baš onako time šta si postigao, kako si došao do toga, nego ej, kao ti moraš. Sada evo vidiš, mama je, ne znam, uradila to, ti moraš. Mislim, pogotovo što imamo u porodici, mislim, moj suprug, njihov otac je isto profesionalni sportista i bavio se profesionalnim sportom, kao igrao je košarku, kao košarkaš, sada je košarkaški trener i isto tako im daje jako, jako lep primjer, ali nikada nije rekao, ej, vi morate biti košarkaši, vi morate uspjeti u životu, morate biti bolji od mene. Tako da, po meni je najveći uspjeh da oni budu dobri ljudi i da oni budu dobri šta god radili u životu i da oni budu srećni i zadovoljni. Tako da, eto, to je. E sad, s njima si naučila si kako treba da se razvijaju, kako da pređu te neke svoje momente da ti ne prosipaju priče i tako dalje. Pokazala si dobar primjer, a kad je kriza u pitanju, ti na trci uvek imaš krizu. Na polumaratonu 17-18 km, na maratonu kreće od 32. 35. i ne prestaje dok ne staneš. Jel tako? I ti si već naučila da prebrodiš tu neku krizu i psihički i fizički. Znači, tebe hvata kriza, bar iz mog iskustva, na oba fronta. I fizički ti sve živo otkazuje i psihički si već u fazonu šta će mi ovo meni u životu. Kako si ti naučila tu krizu da prebrodiš i kako njih učiš? Da li su oni nekad tebe pitali, mama, jao, i kako si prešla tu krizu? Da li oni znaju uopšte da postoji ta kriza u trčanju, pa samim tim i u životu? I da li ti to pomoglo da neke druge stvari u životu, krizne situacije, trčanje kroz krizne situacije, da ih bolje preboliš? Naprimjer, meni jeste ona. Da. To je baš to. Ja kad sam u krizi, ovom trčam pa im budu bolje. Tako je. To tako je moj princip. Dobra, evo, sve si rekla. Odgovor na tvoje pitanje je vera.
po meni vera u životu, vera u sebe je ono što nas gura, što nas neko gura napred. I ako veruješ, ti to i možeš. Mislim, kriza. Svaka kriza na svakom maratonu je drugačija kriza bila. Pričamo o maratonu konkretno. U Chicagu, recimo, je nisam imala. U Chicagu nisam imala krizu. Ne znam kako. Sve sam čekala, sad će da krenem, sad će da počnem. Međutim, ne znam, tamo sam letela, toliko sam se dobro osjećala, toliko sam imala energije, toliko ljudi koji su okolo, stvarno, ono treba doživjeti gomilu ljudi sa strane koji ti uveravaju, daju ti tastere, energetske tastere koji te nekako bodre, i nekako mi je to bilo, ne znam, ili je takav bio dan ili sam bila spremnija, ali recimo tada je nisam imala. Dok ova kriza, kažem sada, dok trčiš, koja se to obično javlja, to od 30, 35, 6, to je taj takozvani zid. Nekako, moj moto je never give up. To je ono, i to je od kad sam ono, mislim, počela da trčim, neko sebi stalno to govorim, ono, da neće odustati, kako u trčanju, tako i u drugim stvarima u životu. I stvarno je to ono sa čim mogu da se pohvalim kod sebe, da nikad ne odustajem. Stvarno, mislim, nikad ne reci nikad. To je ono što je jako bitno, nikad ne reci nikad. Ali sa verom u sebe, mislim da će to da potraje još dugo. Znači, ne odustati. I to je ono što je najbitnije za sve. Kako za krizu u trčanju, tako za krizu i u životu i o nekim, kažem, drugim stvarima u sportu ili ne znam, mislim, tako da. A koji je to neki savjet za ljude koji su početnici u trčanju konkretno? Oni obično to odustanu, teško im je da dišu i da ne znaju nikako da počnu. Pa sad, šta bi ti njih savjetovala? Oni su vidjeli neke ljude, sad svi trče, trčanje je sada vrlo popularizovano. Da. I oni bi to negde hteli, ali im je frka pa ne znaju kako, pa da li može bezbolno. Šta je tvoj neki savjet koji bi ti njima dala? Pa, znaš šta? Ja opet kažem, svako ako ima volju, ako ima želju za bilo šta u životu, on to i može. Ako si ti, evo mislim, ti trčiš svakako, ali kažem, evo sad konkretno da dam tebi savjet, kao da ne trčiš i kao da ono, ti ako to želiš i ako je to ono što si ti odlučila, znači, ja želim da idem sutra da trčim, izaći ćeš napolje i kao ja, kao, protrčit ću, ne znam, 100 metara, reći, zadihala sam. Onda još, mislim, izvini, sad samo sam, samo pričam kao da, eto, ti nikad nisi trčala. Mislim, jednostavno, jako je bitno da prvo izađeš i da kreneš. I onda kao da vidiš u stvari da sa tim kao, sad ja ću sad da trčim, ne znam, kilometar, ja ću imati, ne znam, koji pace, ne znam, koji brzinu, wow, super sam, i onda kao, upala sam, ja to ne mogu. Ono što je bitno je da ne uradiš to, nego da izađeš i da trčiš 100 metara. Mislim, sad stvarno ja nisam, prvo, ja jesam završila DIF i radim kao trener, ali ja imam trenera za trčanje. I nikada ne bih samoj sebi pisala treninge, zato što mislim da je mnogo bolje kada neko kome veruješ, mislim, i ko to radi, ceo život, da kažem, ko se time bavi, kada to uradi za tebe. Mnogo je bitno da imaš za početak malo trčanja, malo hodanja. Da li je to prvo 100 metara trčanja, 100 metara hodanja. Pa daš sebi. Mislim, ima jako lepa staza, oni koji su na Novom Beogradu, kod hotela Jugoslavije, taj potez od hotela Jugoslavije do Brankovog mosta ima 2 km obeleženo. Na svakih 100 metara je žuta crta, na svakih 500 piše 500 i kilometar. I mislim da je to za ljude koji su početnici, po meni, evo ja kažem, samo dajem neki primjer, mislim, ja trčem toj stazi svako jutro, pričam sad o Novom Beogradu, poslije se prebaciti možda kažem i na Adu, mislim, jer i tamo im isto, da kažem, obeleženo, gdje svako može da dođe ako ima volju i da trči, da počne.
I eto, kažem, za početak 100 metara hoda, 100 metara trčanja. Pa onda se povećavati 200 metara trčanja, 100 metara hoda. I tako, mislim, to je moj savjet, ali onako čisto se krene i čisto da vidiš da možeš. I onda to, ne znam, prvi dan može to da bude samo kilometar, drugi dan da bude 2 kilometara ili kilometar i po. I tako postepeno se povećava, u stvari samo da čovjek sebi dokaže da može. Da može i da nije bauk trčati. I mislim da danas stvarno može trčati svako. I kada mi dođu i kažu ja ne mogu da trčim, mnogo mi je vruće napolje. Ok, možeš da ustaneš ranije kada je u pet, recimo u šest je fenomenal, šest, pola, sedam je sjajno. Kada si ovdje koja vidi ovo? Znaš kao ustaje u pet? Da, pa to je bilo isto, se u jednom momentu spomenula baš to kao ljudi kao ova nije normalna. Ova. Mislim, ja stvarno izađem, živim u Novom Beogradu, izađem i trčim. I nekako trčim ulicama. Pre je bilo sramota trčati ulicama. Mislim, da. Pre, davno. To je bilo kao, jo, kao vidi, ova nije normalna trči. A sada nekako izađem i trčim i nekako mi se čini da vidim po ljudima koji odobravaju, kao ono, kao, wow, kao naš, a vidim znači neki ljudi koji misle se vidi ovo, kao nije normalno, kao ja sam tek sad otvorio oči, kao evo te ovo sad kao već trči. Mislim, ali kažem, sve to je, kažem, od čoveka do čoveka. Neko voli ujutru, ne znam, da pije kafu, da sedi u kafiću. Ja volim ujutru da istrčim i onda da mi počne dan. Meni nekada radni dan počinje u 7 sati, prvi trening koji vodim je u 7 sati. Znači ja sam do 7 sati ili u pola 8, sve zavisi. Ja sam do tada istrčala, ovo kada je lepo vreme, kada je vruće u stvari. Ja sam do tada istrčala zato što posle treninga koje vodim ne bi mogla da izađem napolje, mnogo vruće. Ne. Tako da hoću da kažem, stvarno sa dobrom organizacijom možeš, mislim, možeš da trčiš, možeš, mislim, ne da trčiš, možeš sve. Znači, tako da, eto, tako, a za početak, opet da se vratim na to pitanje, je da svako ko sebi postavi da to kao neki cilj, kao ja ću izaći i počet ću da trčim, misli da to može. I da nema izgovora, ja sam star ili stara, ili ne znam, imam puno kila, ili ok, i kažem, ljudi koji imaju veću kilažu, mogu za početak da će da to bude brzo trčanje, pa brzi hod, pa onda lagano trčanje. Tako da postepeno sve se može. A naravno onda posle, isto tako po meni, ako neko želi napredak i da mislim, trči neki polumaraton ili opet neku trku, nebitno, od 5 km, čak 5 km, 7 ili 10 km, po meni, mislim, moj izbor bi bio uvek naći nekoga ko se time bavi i ko će ili napisati taj trening, mislim, napisati plan treninga, da, ili po kojem ću trčati, ili da ode u neki klub. Možda tako da, hvala Bogu, sada ima u Beogradu puno tih trkačkih klubova, što boljih, što loših, ali svako, kažem, to podržavam, jer, kažem, i ja sam tako počela, mislim, sada, kažem, imam svog trenera i stvarno sam zadovoljna i i što pokazuje tvoje rezultati. Tako je. Jovana, hvala ti puno što si odvojila vreme i došla ovdje da ispričaš svoju priču sa nama. Hvala vam što ste pratili ovaj podcast. Nadam se da vas je Jovanina priča inspirisala i da ćete stvarno uraditi nešto za sebe, zbog sebe, jer kako Jovana kaže, ne postoji ne mogu nego neću. Tako da nemojte da ne možete, nego da nećete i ubedite sebe da ipak to možete i uradite to za sebe.